Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić po potpisivanju ugovora o poslovno-tehničkoj saradnji između javno preduzeća Vodovod i kanalizacije mesne zajednice Staničenje istakao je važnost ovakvog načina brige o vodosnabdevanju. Cilj nam je da ceo grad i sela u pirotskom kraju imaju čistu i ispravnu vodu za piće. A koliko je to važno, pokazali su i ove elementarne nepogode kada se pokazalo da sva sela i ceo grad o kojima brine Vodovod imaju ispravnu vodu za piće. Tamo gde je došlo do zamućenja izvorišta, kao što je u selu Petrovac i selu Krupac, pravovremeno smo intervenisali, vozili smo cisterne, ali nam je cilj da svi ljudi na teritoriji grada Pirota koji žive i u gradu i u selima imaju zdravu pijaću vodu i da o njoj brine, javno preduzeće Vodovod i kanalizacije. U selu Staničenje tokom prethodnih godinu dana obavljene su sve neophodne pripremne radnje za priključenje seoskog vodovoda u sistem gradskog vodovoda. Tamo smo već ugradili vodomere, urađeni su šahte propisne, kupljena pumpa, kupljen je hlorinator, tako da smo na neki način pripremili ovo selo za preuzimanje. Mi ćemo sada potpisati ovaj ugovor, a ovo je poruka i za sve druge koji žele da sarađuju s javnim preduzećima Vodovod i kanalizacija, a mislim da je to neophodno pre svega zbog troškova oko održavanja sistema, zbog kontrola kvaliteta vode koje se u mnogim selima ne radi, a to je sada naša obaveza. I ja se nadam da ćemo uskoro ili u toku ove godine imati još nekoliko sela koje ćemo preuzeti, a na listi čekanja su i ona sela koje ćemo tokom ove godine pripremati. Predsednik mesne zajednice Staničenje zahvalio se gradskoj upravi i javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija na saradnji u želji da ona bude unapređena. Imamo čistu pijeću vodu, voda se proverava, ljudi su, da mogu da kažem, zadovoljni, svako plaća vodu, hoće da dobije čisto i da ima uvek. Selo trenutno ima oko 400, da kažem, punoletnih članova domaćinstva. Jedno smo od sela koje ima, da kažem, udvostručilo je natalitet zadnjih 5-6 godina. Retko koja mlada porodica ima ispod 2 deteta. Prema rečima direktora vodovoda Zorana Nikolića, sa još nekoliko sela se razgovara o preuzimanju vodovoda. Među kompleksnim projektima su vodovodi u selima Jalbotina i Nišor. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija brine o vodosnabdevanju i ispravnosti vode u 92% sela Pirotskog kraja.